I pozdrav svima ljudi, Nikola ovdje su kanala Nikolas Gaming. Danas ćemo igrati Minecraft. Nastavljamo Minecraft preživljavanje i uradit ću jedan tajni prolaz dole koji nije tajni zato što ga vidite. Eto. Ovdje. Iz ovakaka. I to na mjesto da se to nikako ne vidi. Iako malo mi bude odlačilo nešto pažnje, to je zato što gledam Hobbit, gospoda Prstenova. I to. Što napravim od... od nečega drugoga. Moram sekiru da ponesem. Malo baklja. Treba bih nekako da napravim pik, aha, pick etkt. Pick etkt. Pick etkt. Idemo sad. Će da bude duboko i široko dovoljno će da bude široko dovoljno. Ono neko, neko te ganja i on vidi što je ovako. Dobar prolaz. Odličan, budi časno. Ću poređem čest. Prvo ću iskopiti. Ovo je ovdje bok. Ja sam već ovo iskupo jedno. Vidimo se kad iskopim skroz. Evo, završio sam. I mislim da je traćenje pičaksa, ali... sad ću ovo... dobro, neću. Što da mi bude podzem ovako. Mi ovdje kao ljudi. Imam dovoljno. Ali za to drvete nemam dovoljno. Evo. Šta mi stalo? Stek. 29. Sad ću da poslažem ovu časku. I... evo, kao što vidite, završio sam to sve. Ovo mi je chest room sad.
И 13. Od 13 pekova i 13. Eto koliko sam, ali okej, što sam tačno znao, već jednom prema da mi treba to. Evo sad ću da donesem one svoje sile stvari. Biće mi nekoliko puta potrebno. Ovako mi bolje. Da dođemo u lift. Ovdje ću da stavim ladders. Ako čujete neke gluposti u pozadini, normalno da mi paljem televizor i normalno da je 10 sati. Ovaj furnace me smara. Ozbiljno, evo. Koliko ljudi... Između epizoda sam ovo ostavio. Ako nema 20 minuta... Rekao bi, ali neću u ovom klipu. Ovdje ćemo stati, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno like i subscribe-ujte i čao.